Zdravo ljudi, danas ćemo da igramo Clash Royale, a sa nama je tu jedan moj drug, Džaja. Pa ćem, ja i on smo u istom planu, pa ćemo igrati. Pa ću igrati protiv njega. Ajde, hoćeš da krenemo, Džajo? Ajde. I krenuli smo. Da. Ajde. Pičko, šta si stavio? Pičko, jedna. Pičko, jedna. Pičko, šta stavljaš? Snimaš? Snimaš da vidim? Snimam. Pičko, jedna. Sad ću ti. Da znate, ja sam ga prošlu partiju pobedio, pa se sad nešto pravi kao hoće. Hoće revanš nešto. Prošlu partiju sam ga odigrao. Pa sad hoće revanš. I ostavio si vič, ali ja sam je sredio već. I ostavljaš balon. Udarit će jednom, ne budi. Udarit će jednom to. Pa jedno. Glevo, ćao. Jo, zaledio si me nova karta. Nije nova karta. Nisam vidio da nju imaš. Jel, Baboviću, šta ćeš kažeš za klikam? Idemo za jedan klikam. I kakav potez, odličan potez. Znači sad. Ovo ću. Ja ću to prati. Imam nešto za tvojih kontakama. Ima da kažem nešto pri smrti. Evo, ajde učuti. Ima kažem nešto. Federu jedan. Neko sam mogu sve klipa. Joj. Evo ti. Traži revanš. Radi. Da. Tražim revanš. Čekaj da pokažem kako sam te prošlu partiju. Sad ću vam pokazati, vidite kako sam ga oprao prošlu partiju. Vidite kako ga der. Ajde, Baboviću. Čekaj da pokažem ljudima kako sam to oprao. Vidite kako. Sad ću ga je oprati. Izgleda kao da će me on pobediti, ali sam ga ja pobedio. Sad ćemo tega vidjeti. Ajde, Baboviću. Čekaj da pokažem ljudima šta si toliko nestrpljiv. Ajde, ja sam da te operem još jednom. I on onda tražio revanš. Vidite kako je on pička. To je za YouTube.
Jo, peder, ajde ću. Ovo je jedna pesmica za Andrija da izgubi. Andrija će da izgubi. Ćuti, peder. Ja opet stavim. Jojo, čekaj da pokažem ljudima koliko si ti nestrpljiv. A ti snu. Vidite kako se on zeznao, vidite. Stavio tornado, a nema ničega. Gađaš ti se zove. Sad, vi stavlja Hawk Ridera za ništa. Andrija voli da, on voli da laže nešto. I vidite kako sam ga. Paći ću ti Ostalo mu 8%. Vidite sad sam uradio. On mi je stavio tornado, ali to mu ništa ne znači. A vidi, za kraj sam ga oprao sa raketom. Ćao. I ajmo, hoćeš još jednu partiju? Hajde. Čekajte ljudi, samo nešto vam kažem. Ajde, igramo danas po 3 partije, 1-1 u partijama. Ajmo. Kak njih jedan je? Mada jedan... Pa pre ovoga smo igrali ovo. Ajde. Ajde. Igramo treću. Mislim drugu. Klipu. Ne znam kako ti da sebe. Vidite, već sam ga oprao. Vidiš šta radi Xbox, vidiš šta radi Xbox. Reci to nade. Joj! Sad ću te ja jebat. Sad ću te jebat. Pozdrav za YouTube. Novo sam kupak od Andrija, on je noob. Znači znate svi, on je noob godine 2017. Ajde učuti pre. Vidite sad. Sve ću sada baci raketu. Staću. Hvala, sad ne mi Justin stigne. Ide kontra push. Reci bomba. Bomba. Džabe se to baci. Uništi se, ne. Ima nešto za tebe. Tornado. Joj! Baj, šta to stavljaš? Stavljam se. Ćao. Aha! A ne! Bez veze si stavljao to. Ajmo treću rundu, ako me sad pobediš izjednačeno. Sad stavim lava udek. Hoćeš ti da vidiš. Ajde, ja ću da otvorim jedan chest. Ehe. Da li ja da kupim neku novu karticu? Može. Vi sad ću da kupim. Nemoj, sad ćeš rati. Alo? Hajde. Šta neću da trošim par. Ajde, pozvat ću se da igramo. Ajde. Evo. Samo na napred ide. Čekaj, dole.
televiziju. Jo, gledaj bila, stavi. Ja ću ti mater. Kako vidite, vrlo opušteni i oslobođeni vodim. Pa, kakav je. Ne! Ja sam htio da stavim Minion Hall i Minion se istavio. O, vidiš šta? Vidiš šta ću ja uraditi? A kad te budem povedati... Mini peka, zato da reši, mini peka će zato da reši. Mnogo si mi skinuo damage-a. Čekam nešto opasno. Ja nemam nijednu dobru kartu. Idemo, uvijek. Jo, stavljaš legendarne karte. Legendarne karte. Mnogo sam se uplašio, mnogo sam se uplašio. Evo, jedan hit, nešto strašno. Opa, sinkovi, vi šta radi ova Hanu, I sad hoćeš štrikal, Baboviću, hoćeš štrikal, dobit ćeš štrikal. I sad si ga, gotov si. Nema šanse da se obraniš i tu je moćna armija i ajmo da. I vidite, u ovom klipu je bilo izjednačeno od mene i Džaje. Ako hoćete još slipova sa Džajom, dajte like i subscribe. Ako ne želite... I posjetite moj kanal. I posjetite od Džaja kanal koji će danas da napravi. Napravio sam. Koji je napravio, pa posjetite... Posjetite i njegov kanal.